Que será, show? Esse pitão? Está. Esse pitão que desce ao. Ovaj... Kaži? Pa, aha. E pa to je krozeta, verovatno. Tak se za me... Grandmama. No family. Yes, we're making a tour of the mountain. It's the enfant. Oh, je viens de prendre une tutute. Eno ti je ljubimica Brigitte Bardot. Sidney Poitier. Brigitte Bardot, rekao. Sidney Poitier. Ko je ona? Anu Keme, nije ova vamo pored nje. Ovo je Gina, ovo je Brigitte. Ko je? Treća, ako to je. Jel? Gina? Možda, ali mi je malo ne... Pored Sidnija, jel? Da, ispred je. Aha, možda jeste. Ovo desno, ima ne znam, je šeća. Ova plavuša, jel? Kao da je ova... Aha. Ajdemo da vidimo glavni ulaz u to. Legend of the Rabbit. Film Francais. Here's the red carpet, yeah? So we need that. Šta znači 66? Nemoj da mi pobegneš. Aj, pa vidi, tamo je sad glavni kan, jel da? Šetalište, a? Da, to je tebi se zove. Izgleda, da, da. Možemo jedan to na to kolimo. Možemo, da, pa da se vratimo, da. Ako možemo na tu stranu, znaš. A ovo je kanski vozić, nije agadirski, nego kanski. Da. A ovde, ja mislim da to uveče ima bioskop, znaš? Na plaži, kako da ne?
Ali ovo plavo mi je interesantno. Kako je jednostavno napravljeno, fantastično, a? Ali to je ona marokanska boja, jel da? Deep purple. Duboko plavo. Purpurno. Ušte lep hotel onaj. To je Carlton. Pa nije čudo, a? Vidiš ti koja je to arhitektura, da. Tu od svega, dužina uopće ovoga. A da. Prozeta. Da, da. Nije grad na molu, znaš. A to su Francuzi ovaj pravili. Tako su ovdje. Miramar. Zato su se skupili. Pa da, to je. Možda i Leonardo, da. Goodbye, Khan.